Doneta je u posljednjem broju Službenog glasnika, koje je najopasnije opoziciono glasilo u Srbiji. U sve poštovanje nekih televizija i nekih novina, samo čitajte Službeni glasnik, tamo se vidi najbolje šta kriminalno radi ova vlast i koje gluposti radi. Jer oni moraju to da objave po zakonu. Svaku glupost koju urade moraju da napišu i da je objave u Službenom glasniku. Jedna od tih je da je izvršena naredba da se u periodu od 28. juna, što bi rekli od Vidovdana, pa do 26. oktobra, ne znam koja je slava tad, ove godine, aerodromi moraju da budu otvoreni za odvijanje vazdušnog saobraćaja. I to, aerodrom Nikola Tesla Beograd, svaki dan od 00 do 24, aerodrom Niš, od pola 9 do pola 10, znači svakog dana, osim srede, po 6 ili 7 sati, i aerodrom Morava Kraljevo samo sredom, od 12 do 14 sati, to imate u Službenom glasniku, da nađete na 64. stranici poslednjih broja. Pitanje je koji je smisao radnog vremena aerodroma Morava Kraljevo sredom od 12 do 2. Šta se to dešava tad? Jer to nešto ima veze sa položajem zvezda, sa harpom, sa nekim ruskim oružjem, kineskim, Teslinim ili ne znam čime, ili je to pitanje maltretiranja građana Srbije u tome da razmišljaju čemu to vodi. Naravno, nije potreban kao alternativa, a redovan saobraćaj nema. U isto vreme ne radi niški aerodrom samo zbog toga da bi bio jedan dan kad ne radi niški, pa zato mora da radi kraljevački aerodrom. To je potpuna besmislica. I moje pitanje je za nadležnu direktorku ove direkcije, za ministarku saobraćaja i za nadležne u psihijatrijskim ustanovama širom naše države, koja budala je ovo smislila? S kojim opravdanjem? Šta radi aerodrom Morava Kraljevo ponedeljkom, utorkom, četvrtkom, petkom, subotom i nedeljom od 00 do 24? Čemu služi? Zašto tamo radi 27-8 ljudi? Zašto je sam Vučić bio tamo da ga otvori i pričao ne znam koliko dugo i potrošio ne znam koliko para? Za šta ljudi koji tamo rade primaju plate i kad će da se prestane sa potpunom politikom, blago rečeno politikom na nervnoj bazi, koju u zadnje vreme ne vodi samo Aleksandar Vučić, nego svi njegovi saradnici? To je ozbiljno pitanje. To je ozbiljno pitanje i za one koji nameravaju da lete sa ovog aerodroma. Zamislite da morate da letite sa aerodroma koji radi 2 sata sedmično. To je opasno da uđete na taj aerodrom, da sednete na klupu, a kamoli da uđete u avion koji poleće sa tog aerodroma. Ja očekujem, pored intervencije nadležnih specijalista iz oblasti avijacije i psihijatrije, da dobijem odgovor i od nadležnih ministara koja ideja je sa takvim radnim vremenom. Hvala vam. Imate pitanja? Javila se prvo koleginica. Protiv same sebe. Kao građanke. To je neki, nije zakonski rok, ali to je jedan primereni rok da kad se dođe do saznanja, tužilac bilo koja, posebno vrh te nomenklature tužilačke, mora i po saznanju, ne moram ja da podnesem krivičnu prijavu, nego po saznanju da je neko nešto rekao, da ispita stvar koja je od visoke važnosti za državu, a naravno da je ubistvo Olivera Ivanovića jedna od takvih stvari, i ona mora da kaže nema osnova i ono što je pričao Živković nema veze, a onda mora i da nam objasni kako je Vučić saznao ko je ubica i kako sad to nije kažnjivo ako on zna, a nije učinio ništa kao državni funkcioner. Državne funkcionere obavezuje zakon da postupaju po saznanju o krivičnom delu. Izvolite. Evo, mogu da obećam, da, za 15 dana da uskladimo časovnike. Danas je 8. Znači, tamo negde oko Svetog Ilije, ako se ne desi ništa, ako dobro računamo, tako? Nije, 15 plus 8,
Dakle, ako se ne desi ništa u naredne 2 nedelje, ja ću podneti krivične prijave protiv ovih lica. –29. ponedeljak. Dogovoreno. Imate li još pitanja? Ako nemate, hvala vam.